Aktuelna epidemiološka situacija u Srbiji pokazuje da je broj obolelih od COVID-19 u porastu, a struktura obolelih i umrlih pokazuje da većina pripada nevakcinisanim osobama, istakla je Darija Kisić-Tepavčević, ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Jedina mera koja daje efekta je imunizacija stanovništva. Kisić-Tepavčević je apelovala na sve da se vakcinišu i naglasila da je to najbolji način da se pobedi COVID. Kada je u pitanju aktualna epidemiološka situacija, možemo da vidimo da je trend porasta broja obolelih, da tek idemo u vreme kada se očekuju respiratorne infekcije, ne samo koronavirusnom infekcijom, nego i drugi, ide nam i sezona gripa. I jedna jedina poruka koju želim da sada kažem jeste: vakcinišite se, molim vas, vakcinišite se, svi vi koji do sada niste dobili ni prvu dozu, da to uradite, a svi vi kojima je prošlo više od 6 meseci od druge doze, da dobijete i treću dozu, da svi zajedno ojačamo imunitet, jer jedino nam je to izlaz, jedino nam je to oružje u borbi protiv ove bolesti. Ukoliko vidimo strukturu obolih i umrlih, praktično većina pripada grupi nevakcinisanih, tako da je to jasna poruka. Ako želimo da zaštitimo sebe i druge, moramo i treba da se vakcinišemo. To je jedna jedina poruka. Ne postoji ni čarobni lek, ni odluka bilo kog tela koja bi bila drugačija. Sve druge mere su samo da odložimo izlaganje. A ukoliko želimo da krenemo u kontranapad, ukoliko želimo da napravimo branu, jedina mera jeste vakcinacija.